kako se popneš na neko brdo, vidiš da postoje još nova brda. Ako hoćeš da upoznaš dobro čoveka, pođi sa njim par sati u šumu da trčite i vidjet ćeš sav kakav je. Dalibora je život stavio na težak test još kad je bio tinejdžer. Doživeo je veliki udarac, izgubio je oca. Mnogi nakon takvog udarca klonu i nikad ne ustanu, ali ne i Dalibor. Ostaneš rano bez roditelja, biš čista mira. Ne znam, čovjek koji je bio zdrav, samo ti sutra kažu da je umro. Onda kreneš da kriviš sve oko sebe, onda kreneš da sažaljevaš sebe i onda malo licemerno kreneš da koristiš neke stvari kako bi sebe opravdavao za sve loše što radiš u životu. I onda nađeš krivca kad staneš ispred ogledala i pogledaš i shvatiš ko je kriv za sve što se dešava u životu. I kreneš da menjaš stvari. Nakon ovog udarca Dalibor ne samo da je ustao, nego i potrčao. Kao što je tradicija na ovim prostorima, prvo je morao u svom kraju da se dokaže sam sebi. Pošto sam iz Aranđelovca, pa negde mera da nešto možeš je da istrčiš do vrha Bukulje. Prvo to moje trčanje bilo je sa mojim drugom koji bukvalno me vukao gore do vrha. Mislim da se završilo sa 3 povraćanja do vrha. Sad mu je smješna ta uspomena jer danas trči ultramaratone duže od 100 km. Dugo traju, slično je mnogo kao u životu, ima uspona, ima padova, pogotovo trke koje traju duže od 12 sati. Sad oko 11-12 uveče sve je to super. U 5 ujutru mrak je, najgore vas kriza hvata, ne možeš da vidiš nikoga, ono, baš ti ono, muka ti je na vodu i onda oko 6:30 kad krene da izlazi sunce, ja ne znam, to je tolika sreća ono, što vidiš sunce, da je toliko energije osjetiš, a pre sat i po vremena si bio, bukvalno misliš, evo, pogotovo ja ću da umrem sad i to je to. Koliko je jaka fizička bol, toliko je naporna borba koja se odigrava u glavi za vreme trka. Kada mu je najteže, kada misli da će odustati, samo se prisjeti dragih ljudi. Gotovo u svakoj trci sam siguran da me ono, otac i da su i majka koja živa, ono, da su tu sa mnom, da su tu prijatelji moji. U tim nekim momentima tražim dobre ljude, vrtim ih po glavi i prisjećam se obično njihovih osmeha. To mi dosta znači. Danas je Dalibor inspiracija mnogima da ugase TV, ustanu iz fotelje i počnu da trče. Ja ne mogu da istrčim nešto umjesto nekoga, ali mogu da budem znak taj pored puta, kažem, evo, još 5 km, to ćeš preći tako i tako, nije strašno. Samo je bitno da imaš neki okviran cilj u glavi, gde sebe želiš da vidiš. Ja obično gde god sam sebe zamislio, tu sam i završio, pre ili kasnije. Potpuno besplatno sa Daliborom možete trenirati svake nedelje u Košutnjaku u okviru udruženja Ultra Trkač koje je pokrenuo sa nekoliko drugih ultramaratonaca. Dakle, pare nisu problem, para svakako nema. Koje je sada vaše opravdanje? Za Mondo TV, Marija Atanasković.